Poštovani gledalci, dobar dan, evo nas zajedno posle duže vremena u novom izdanju emisije Naša ravnica. Tema o kojima ćemo govoriti su sledeće. Na otkupnom mestu u Bačkoj Topoli u okviru interventnog otkupa tovljenika do sada je preuzeto oko 1500 grla. Ratari koji se spremaju da prskanjem zaštite uljanu repicu trebali bi o tome blagovremeno da obaveste pčelare. Bili smo krajem prošlog meseca na novom okupljanju kuvara amatera. Donećemo detalje i sa ovog susreta. Ako budete sa nama, želimo dobar prijem i zahvaljujemo na poverenju. Otkup tovljenika od proizvođača koji su bili spremni da se uključe u akciju interventnog otkupa svinja za robne rezerve obeležio je u dve protekle nedelje rad opštinskog udruženja odgajivača svinja u Bačkoj Topoli i kluba proizvođača u ovom mestu. Na otkupnom mestu u Bačkoj Topoli na Vašarištu veliki broj je bio onih koji su bili spremni da predaju svoje grla. Akcija se uoči zaključenja naše emisije polako privodi kraju. A kako možemo da rezimiramo do sada urađeno? Pitanje je koje postavljamo našem sagovorniku. Sa nama je predsednik udruženja Čaba Mikuška. Čaba, ogroman rad je već za vama. Šta možemo reći o proteklim akcijama otkupa? Za sad, za ova četiri otkupa je otkupljeno prilike 1500 grla i ovaj otkup se još nastavlja do broja 2000 i ovde najviše je bilo malih proizvođača od 5, 10, 15 svinja, a pojavilo se par i od velikih tovljača sa 80-100 grla. Prijem je vršen po klasama. Koja je klasa dominirala? Prva klasa je dominirala od 95 do 110 kg i jako mali broj je ušlo u drugu i treću klasu. Vi ste ovu uslugu otkupa i prijema grla vršili za okolne opštine? Jeste, ali bilo je i iz van kruga i Sombora, i Ščoke, Ade, Adorjana i tako. Kakvi su bili utisci proizvođača, kako su oni odreagovali na ovo? Prošli put smo čuli da sve ovo smatraju nekim gašenjem požara. Jeste, ovo traje za ovih dve nedelje i nažalost iskustva su ta da ovo nakon ovoga će da bude cena svinja niža. U međuvremenu su se pojavili nakupci koji su delom uticali i na to da deo prijavljenih proizvođača otkaže dolazak i predaju grla. Na koju cenu su oni dizali cenu mesa po kilogramu u ovom periodu? Oni su do 140 dinara davali onima koji su imali iznad 110-120 kg svinje i s tim da su oni isplaćivali odmah na licu mesta, dok za ove robne rezerve treba da se čeka 2-3 nedelje. Predstoji dakle potpisivanje ugovora. Vi ste rekli da ćete uložiti napor da olakšate posao proizvođačima. Kako stoje stvari što se tiče aktivnosti koje predstoje upravo na tom delu? Jeste, dogovor je sa upravom da će izaći nama u susret i doći će u Topolu iduće nedelje i svi koji su predavali svinje bit će obavešteni o tome kad će se potpisivati ti ugovori i znači isplata od tog datuma kad se potpiše 15 dana. Deo proizvođača je bio nezadovoljan čisto zbog toga što nisu ne svojom krivicom imali urednu papirologiju. Da podsjetimo šta se sa tehničke strane javljalo kao problem.
Kako sam ja već pre ispričao da je bilo problema, sad na današnji dan izgleda da je bilo osjetljivih, jeste, i danas su već stizali papiri uredni i tako reći oni koji su ove papire sad danas predali već imaju pravo i da dobiju i subvencije. A šta je sa onima čiji broj sa ušne markice nije bio potpuno unet u papirologiju? Njih smo vraćali i onda su tražili od veterinara da to tako isprave. Međutim, od veterinara sam dobio, jer sam pričao sa par njih, da oni su ispisivali ta uverenja na osnovu tih podataka koje su vlasnici dali. I tako reći, i vlasnici su bili krivi da nisu davali potpune tačne brojeve. Pa u principu je aktivnost ove vrste realizovana prvi put i verovatno se iz svega uči. Šta je ono što mislite da će slediti? Već ste nagovestili, uvoz u principu nije stao, jesu prelarmani povećani, ali šta očekujete u budućem periodu? Pa nadam se da ova vrsta otkupa će uticati na to da država shvati da tu ima puno ljudi koji ozbiljno misli da radi i treba da počne da ceni ovaj njihov rad i da ne mora ovako da reaguje. Da li je bilo i onih koji su osim za novac želeli da grla predaju za razmenu? Jako malo njih je bilo iz našeg rejona, pošto znamo da prošla godina je bila jako plodna i puno imaju kukuruza ljudi, znači njima to, tako reći, nije potrebno. U svakom slučaju, za sve ono što bude aktualno prema proizvođačima, bit ćemo u kontaktu i na vreme ih obavestiti. Hvala na saradnji koju ste nam pružili u ovoj aktivnosti. Hvala i vama. Interventni otkup za mnoge proizvođače bio je jedino rešenje za plasman svinja, a nakon ove mere od države očekuju i trajna rešenja u oblasti stočarstva. Deo naših sagovornika smatra da će ovaj potez doneti stabilizaciju na tržištu svinja. Šta bi bilo, Fedore, da se ova aktivnost nije ovako okončala, odnosno da robne rezerve nisu donele odluku da izvrše interventni otkup? Pa cena bi još bila 115 dinara, sad je malo skočila zbog ovog interventnog otkupa, sad je 135, ali još smo uvek u minusu, ali ako po nezvaničnim podacima uvek, odnosno još uvek uvoze svinje, ne znam kako ćemo posle ovoga, a ja mislim da ćemo biti na istoj nivou kao i pre ovog otkupa, ali nadamo se. Pa za nas je ovo sad velika pomoć. Da nije bilo ovoga, gde bi proizvođači predavali svoje svinje? Ne znam, da budem iskren, ne znam, ima svinja još uvek prepun obora. Stvarno nam je ovo sad je velika pomoć, ali najveći pomoć bi bio kad bi stvarno uvoz bio ukinut ili barem smanjen, jer onda bi se situacija malo smirila, ali vidjet ćemo. Vaša grla su upravo u Korlatu i čekaju da stignu do Vagu. Hoćete nam se predstaviti? Ja sam Šiška Jožef, mešćanin Baške Topole. Koliko ste grla doneli i koje rase? 12 komada sam donio, ima tu Duroka, Pietrena, ukršteni, mislim od boljih sorti. Koju klasu očekujete da će imati? Prvu klasu, sigurno, prvu klasu. Šta vam je značila ova aktivnost? Šta bi inače bilo i da li se dugo bavite ovom proizvodnjom? Bavim se dugo s ovom proizvodnjom. Ovo što nam je robna rezerva izašao u susret, to je jako dobro. Pre 7-8 godina, ne znam sad tačno, ne bih hteo odreći, onda isto tako su nam izašli u susret, pa su otkupljivali višak, tržišni višak svinje što je bilo. I posle se normalizovala se situacija zato što nije bilo toliko ponude. Ja mislim da će i sad doći do toga kad pokupe ono što se uzima za novce, posle za robne rezerve, robne razmene, ja mislim da će onda se smanjiti broj svinja koja se nudi klanicama. Kada je u pitanju ova proizvodnja, očekujete li da će ovo nešto promeniti u razmišljanju proizvođača o tome da možda odustanu od tova? Mnogo ljudi će odustati ako na uvoz ne povećaju limit, da ne bude 3 dinara, 5 dinara, 10 dinara, nego da bude 40-50 dinara po kilogramu, da prisele naše
klaničare naše da moraju da kupuju od nas robe. Mislim, ovo je i kvalitetno, pa vidjeli ste kakva je to sorta, da je to kvalitet ipak. A ono što se doveze, ono što se pole svinje donese, cepanice, polutke, mleveno meso, iznutrice, što ja znam, pa to je, to nije za proizvod, za nas. Evo, na čas smo prekinuli razgovor sa vama da biste na vagi videli pravo stanje, očekivali ste prvu klasu, šta kažu papiri? Jesu, upravo su mi prošli sad preko vage, tovljenici, 103 kg i 60 deka, tako su ispali, znači prva klasa, to, kao što sam se i nadao, kao što sam i rekao, da su jako dobri, da će biti prva klasa. Da bi grlo imalo kvalitet, neophodna je adekvatna ishrana. Na koji način je obezbeđujete i koliko možete da pratite savremene zahteve u ovoj proizvodnji? Pokušavam da pratim savremene tehnologije, ono što se primenjuje, što se tiče koncentrata stočne hrane, što se troši. Ali najvažnije i prasad što se uzima. Znači, ako vi uzmete neke rakve što nije za tov, što je za klanje, onda tu ne možete poštiti ovaj rezultat što se ja postižem sa ovima. Pa kao što sam malo pre rekao, to se je sve se zahvali Čabi, Milkuška Čaba, on nam obezbeđuje kvalitetne prasade za tov. Da, i rad udruženja je kvalitetan, u prilici ste da čujete nove informacije i iz zemlje i iz inostranstva. Jeste, pratimo mi to sve preko naše organizacije, da smo u toku, da ne ispadne nešto što nije u redu. Često se kaže da će mali proizvođači biti potisnuti zbog uslova koje će možda tržište doneti. Šta je vaše mišljenje i kako za to da se pripremi uzgajivač? Moje mišljenje, ovi što tove 5-10 komada, oni što imaju jedno jutro, dve jutro zemlje, što ja znam, znači minimalci, oni što nemaju čega da prežive, oni su sad prešli da tove tih 5 do 10 svinja. Ali to im nije dovoljno za opstanak. Znači, koja je to količina koja bar nekim, što kažu, pozitivno nulu ili koji procenat iznad obezbeđuje? Znate šta, kao što svi veliki tovljači imaju dosta veliku svotu, veliki broj tova. Sad ne bih hteo tačno u komade da ulazim ukoliko, ali tu se može živjeti. A oni što imaju 2, 3, 5 do 10, 15 godišnje, to je malo. To nije im dosta nikako. Znači, organizovana proizvodnja, možda i neko udruživanje? Može i to, ali prije je bilo udruživanje tovljača, ali dugo godina intervencijski otkup nije radilo. Znači, ovi mali sitni nisu mogli da budu sigurni ako ja utovim da ću ih prodati. Zato ja mislim da će sad njih dosta otpasti od tih tova. Atar je ovih dana i tekako živ. Što se tiče radova, sa jedne strane u punom je jeku setva prolećnih kultura, a sa druge ratari treba da obave zaštitu ozimih strnina kao i voća. Bio je to povod da za razgovor zamolimo našu stalnu saradnicu, stručnjaka za zaštitu bilja, Martu Barčik, sa kojom smo razgovarali u Poljoprivrednoj stručnoj službi. Vremenske prilike su eto odjednom donele proleće. Šta to sada znači ako pogledamo atar, šta je ono što su stručnjaci uočili i koje su preporuke proizvođačima? Što se tiče strnih žita, u ovom periodu proizvođači najviše pažnje treba da obrate na korove. To je još u toku trenutno. A što se tiče bolesti strnih žita, moram napomenuti da ova godina je skroz drugačija od prošle godine. Ono što je naša služba zabeležila na terenu, na ječmovima smo primetili mrežastu pegavost lista,
To su već proizvođači i istretirali gde je trebalo. Više je bilo problema na ječmovima gde su proizvođači koristili za setvu seme sa tavana, da tako kažem. I ako eventualno nisu odabrali odgovarajući fungicid za tretman semena ili je taj tretman bio nekvalitetan, onda više se javio helmintosporijom. Ali ni ta zaraza nije bila nekog većeg obima. Znači, oni koji su kupovali redovno seme, možda čak nisu ni trebali da tretiraju svoje njive. A što se tiče pšenice, tu rđe maltene i nema. Tu i tamo u tragovima što smo primetili, a ono što smo malo više videli, to je siva pegavost lista pšenice, ali i ti simptomi su na donjim listovima kod većine useva i nekako ne napreduje ni ta bolest. Ali u svakom slučaju treba pratiti da li će od toga biti nešto ili ne, a u ovom trenutku naše mišljenje je da kod većine pšenice nema potrebe za prskanjem. Kada je reč o kulturi koja je također zastupljena na našem području, to je uljana repica, šta reći o njoj? Uljana repica je sad trenutno pred cvetanje, tako da ovo je neki zadnji moment kad proizvođači mogu bezbedno da isprskaju svoje njive protiv sjajnika na uljanoj repici. Kao što znate, sjajnik zna ogromne štete i do 80% štete zna da napravi sjajnik na uljanoj repici. I ono što treba da znaju proizvođači, da u fazi cvetanja uljana repica najčešće se ne prska protiv insekata zbog leta pčela. Jako mali broj insekticida ima koji bi mogli da preporučujemo proizvođačima da mogu bezbedno da koriste u to vreme zbog pčela protiv sjajnika. I naravno, ipak je naša preporuka da ako već treba tretirati sjajnik, da to urade pre cvetanja uljane repice. Da li je ova štetočina već jeste, ova štetočina redovno se javlja, ima i sad trenutno već, tako da veći proizvođači već su i uradili tretman ili oni kod kojih već malo ranija sorta ili ranija setva, pa već ranije je počela da cveta uljana repica, tamo je već tretman i urađen. Naravno, ako treba u fazi cvetanja, ne daj Bože, tretirati usev, onda svakako moraju strogo da vode računa o letu pčela i da tretman obave u večernjim satima kad već pčele nisu prisutne, da koriste kontaktni neki insekticid i da obaveste o tome pčelare šta su oni uradili, čime su tretirali, unapred da obaveste 48 sati pre tretmana da obaveste pčelare da bi oni mogli da odnesu svoje košnice na neku drugu lokaciju. Tretmana će verovatno trebati da bude i u voćnjacima. Šta je ono što je slika sada? U voćnjacima koštičavo voće već cveta, vidite lepe procvetale grančice i višnje i šljive i sve to već u toku. I kod tih voćnih vrsta u fazi cvetanja trebaju proizvođači, a i oni koji imaju samo jedno drvo ili dva, pa ipak oko kuće žele da sačuvaju svoje drvo i žele da imaju plod, u ovom periodu treba da izvrše tretman protiv monilije, lakse. Ima više vrsta monilije u ovom periodu. Štitimo voće od monilije lakse koja napada grančice, ali i dolazi do sušenja grančica, ali taj patogen ulazi preko žiga tučka u samu biljku, tako da zato trebamo u fazi cvetanja da
prskamo. Lako prepoznatljiva i lako pamtljiva adresa Salaš Kinga 273 između Bačke Topole i restorana kod Miloša. Ugostio je ovog 26. martovskog dana članove sekcije vojvođanskih kuvara amatera. Sa nama je i Ferenc Sabopos, jedan od idejnih tvoraca ove inicijative, ali i nosilac aktivnosti na ovom salašu. Ferika, čini se jedna jako lepa inicijativa i jedna jako lepa manifestacija. Koliko ste zadovoljni onim što nam se danas dešavalo ovde? Pa vidite, cilj je bio to da primimo 10 novih članova iz svih strane Vojvodine, ovih naših članova. Sad trenutno broj naš, pre godinu dana smo formirali baš ovde na Salašu Kinga, tu je sedište naše kluba i trudimo se da što više iz šire Vojvodine i različitih mesta da imamo tih amatera kuvara. Želimo u svakom mestu da mi podržimo sa našim kuvanjem i sa našom uniformom i da malu propagandu napravimo za amatersku gastronomiju. Gastronom Vojvodine zato smo nazvali, zato što mislimo, ne samo mislimo i ne znamo bilo gde smo bili na takmičenje, da naša kuhinja vojvođanska je jako širok i jedan, bogat, najbolji sigurno u Evropi, a ne grešimo ako kažemo i o svetu. Zato što tu više nacija živi i mi smo od jedan drugoga preuzeli te gastronomsku kulturu i onda smo posebno, specifično vojvođansku našu gastronomiju napravili i oblikovali. Uz prijem desetak novih članova u udruženje koje je za godinu dana zvaničnog grada okupilo 30 ljubitelja kulinarstva, veliki je broj onih koji su svoje umeće već potvrdili na brojnim takmičenjima i za to osvojili zaslužene nagrade. Mnogi od članova ovog udruženja su i nosioci organizacije kulinarskih takmičenja u svojim sredinama. Razgovarali smo sa nekima od njih. Zoltan Kamf iz Renjina, udruženje Veseli kotlići. A drago mi je što sam se učlanio u ovo udruženje. Šta vam je donelo članstvo u ovom udruženju? Pa, prvenstveno druženje. To je najbitnije kod nas. U svakom udruženju druženje je najbitnije. Koliko su sujetni članovi, da li dele tajne svojih majstorluka? Pa, svako ima svoju tajnu, normalno, pa to je. Čemu ste vi majstor? Pa ja sam u riblji čorbi. Ja sam Radovan Subin, dolazim iz Kikinde. Prvi put sam ovde na poziv organizatora mog velikog prijatelja Gorana. Veoma sam sretan i ponosan što sam član njihove udruženja, njihovog kluba. Vas je motivisalo da se uključite? Ja sam dugo već u ovoj priči, ja sam organizator Kikinske zlatne jeseni kod nas u Kikindi. To je veliko takmičenje za dan lude u Kikindi, se organizuje kuvane riblje čorbe, ribljeg paprikaša. Kao dobar organizator pretpostavljam i švic šampion države ribljem paprikašu, domaćin i organizator u klubu su mi pozvali s njima da se družim, pošto imam iskustvo u organizacijama i takmičenjima u ovoj disciplini. Već 20 godina učestvujem na svim međunarodnim takmičenjima u vezi kuvanja ovčijeg, goveđeg i ribljeg, kao i od divljih životinja. Gde ste postigli najveći uspeh? Najveći uspeh sam postigao u Kaluču, u Mađarsku, i u Karcag. To je epicentar kulinarstva, kuvanja ovčijeg perkelta. Tokom ovog okupljanja upriličen je i svinjokolj, na kojem su vrsni majstori svog zanata oživeli stare običaje prljenja, konfekcioniranja i obrade svinje, odnosno pripremu prerađevina. Prepoznatljivi ambijent Salaša Kinga goste očekuje i u maju. Na ovom salašu 16. maja će biti striganje ovaca, ono što po običaju uvek pravimo. Sa 13. put će biti u Bačkoj Topoli, a ovde na salašu 5. put. Tako da mi smo bili drugi koji smo započeli
To zato što Gornji Breg godinu dana ranije napravio i tamo smo mi išli da podržimo tu akciju svake godine i oni dolaze ovde, znači imamo jedno međusobno neko poštovanje, ali ovo već izraslo za međunarodno, zato što dolaze iz Rumunije, dolaze iz Slovačke, dolaze iz Slovenije, dolaze iz Mađarske i čak iz Beča dolazi, tako da bit će sigurno ove godine malo jači nego što do sada. Poštovani gledalci, eto, toliko smo pripremili za ovo naše današnje izdanje emisije Naša ravnica. Zahvaljujući na pažnji, novi susret zakazujemo za naredni petak u isto vreme. Prijatno!